Ja se često čujemo, viđamo i moram da kažem da u svim situacijama do sada u kojima sam se nalazio, a u kojima sam bio ugrožen, u kojima sam bio napadnut, ja sam zvao vas. Sjećate se još u Radio Pirotu, neki problema i tako dalje. Ja sam danas došao kod vas po pravdu. Pravda je širok pojam. Pravda dotiče sve životne relacije. Pravda je relativno utoliko što je teško stići do nje, ali se treba boriti. U ovom slučaju ja kod vas dolazim ne kao privatno lice Neša Paunović, Paunov sin, kod vas Srđana Mitića, Soletovog sina. Ja kod vas dolazim kao Nenad Paunović, direktor, vlasnik jedne firme koja se sticam okolnosti bavi informisanjem. Dolazim da u razgovoru sa vama pokušam da mi pomognete da pronađemo pravdu. Danas prepodne moje dete odrastao pored mene kao učesnik u omlinskoj školi u Radio Pirotu, a danas vrstan advokat Jovica Todorović, vaš prijatelj, vaš saradnik, međusobno je poštovanje veliko. Vi ste čovjek koji vodi ove predmete, ali s obzirom da imate mnogo posla, vi i Jovica Todorović ste preuzeli da branite Nenada Paunovića, novinara, od napada. Da li braneći mene branite istinu i pravdu, gospodine Mitiću? Mislim da je ročište u toku i da sam ja prvi put pred sudom na ovakav način. U svakom slučaju, vaš poziv novinara i vaše medijske kuće je jako značajan za svako društvo. Upravo da bi se došlo do neke pravde. Ja lično smatram da svaki vid tužbe, bilo kakvog pritiska na jednog novinara, je apsolutno nedopustiv. Jer na taj način svakog novinara ograničava u njegovom radu. O tome čak postoji i praksa suda u Strasburu. Novinari u svom radu, ukoliko strepe da mogu da budu tuženi, da mogu da budu proganjeni ili bilo šta drugo, oni imaju problem u svom radu što generalno ne valja za jedno društvo. Ako smo pre neki dan imali intervju gospodina Bilčeka, koji je završio svoj intervju u vezi budućih nekih izbora, da je potrebno da medijska scena i da novinari budu zaštićeni u zemlji i da mogu objektivno da pišu jedna od glavnih stvari za pristup Srbije Evropskoj uniji, to mnogo govori. Novinar, znači, u svom radu, kada govori o nekim pojavama u društvu, pre svega nepisano je pravilo da ne sme da iznese svoje izvore. Sa druge strane, novinarska profesija je takva da čovek koji govori ima slobodu da na neki način da svoje viđenje nekog problema u društvu. U svakom slučaju, mislim da je tužno i ružno kada bilo koji novinar završi, znači, u nekom sudskom postupku. Ja sam, da ironija bude već, u ovom predmetu koji branite vi i Jovica Todorović, tužan od svojih kolega. Aleksandar Ćirić, vlasnik Pirotskih vesti, Zoran Panić, novinar, urednik u televiziji Pirot, i Vitomir Ćirić, dopisnik Novosti, inače otac, slučajno ili namerno, Aleksandra Ćirića. Moj utisak, pre nego vam postavim pitanje, je da sam ja, neću kažem žrtva, prejaka reč, ali meta napada jedne, upotrebit ću izraz, organizovane ekipe ljudi koja nastoji da minimizira moj rad, da na neki način narodu kaže da ja ne radim časno, i zbog toga su
zbog jednog ozbiljnog teksta u kojem sam rekao dokle bre više da će on duša, ticalo se onih doktorki ginekološkinja koje su oni već osudili, a kasnije, pošto ne znaju šta je prezumpcija nevinosti, to će im objasniti vi, kasnije sve to izašlo drugačije. Ja sam komentarisao i njihovo učešće u još nekim medijima gde su, kako ja to kažem, copy-paste ili pod Indigo slali informacije i tako dalje i tako dalje. Gledajte, vi znate ceo predmet. Znam. Znači, prvo da se razumemo, oni su iskoristili svoju zakonsku mogućnost i podneli su tužba za uvredu. Tužbe da za iznošenje nekih činjenica koji smatraju da se povređuje njihova čast, ugled i prava ličnosti. To je postupak koji je u toku. Čim znači postoji mogućnost da to urade, znači oni su to uradili zakonski. Ja opet kažem, lično smatram da takvi postupci i takve stvari, pogotovo između kolega, ne treba da se uopšte vode. Da li su oni organizovani, nisu, ja to ne mogu da znam. Naš odgovor kolege Jovice i moje, da se ovde radi o novinarskoj slobodi, konkretno u vašem tekstu, i da ste vi svojim rečima u tom tekstu želeli da ukažete na neke pojave, konkretno se ovde radi u vezi novinarskog rada i medijskog rada na teritoriji grada Pirota. Da li je to uvredljivo, da li je to nekog povredilo ili nije, na kraju krajeva to će reći sud. Ali lično smatram da takve tužbe predstavljaju ipak svojevrstan pritisak, jer pre svega imaju za reperkusiju, znači, naknadu štete koja je istaknuta, a svi znamo kakva je sada ekonomska situacija i na posredan način praktično ugrožavaju funkcionisanje vas lično i vaše medijske kuće. Kako je postupak u toku, vidjet ćemo kako će Viši sud u Beogradu reagovati na to, ali u svakom slučaju mislim da do toga nije trebalo da dođe.